On primi 6000 metaka, ništa Oj, ne bude. druže, pa prima ko Brazil od Njemačke, druže. Evo nešto How to play? Ajde vidimo. Mišom vid tastatura, logično. Mišom vid tastatura. Opa, Taj- alo. taj dio ne može. Ne, druže, nije par 3, par 2. Koji, ovo snijamo. Da, A taj. tu smo, dobro. Pa ja, dokle sam stigao ja. Yes. Dok nismo snimali. Imaš u toku, jel to te A žao mi je što će vam ona na kraju poginta, jebo je život. taki su procesi. Angelina Jolie ubija. Ma daj, malo doj droge, ti da te idemo. čiko sakati. Nema tu nikog, to sam sve počistio. Ma, sad te već čiko čisti. Ali ipak bud... Ma, može izlet svakakav. Vidi. Ja ovako ne mogu radit, druže. ja sam Invert mouse trebaš da A uradi. znam, druže. Sad je dobar, sad leti. Sad ćemo da igramo. Tamo nema ništa. Alo, druže. Čekaj. Druže, Dva ga alo, je seksi druže. tamo. Ma druže, ima lika kad džajme da njega iskasapim, druže. Ja ću uzeti, druže, ovo, šta je ovo? Kalašnjikov, nije. MP5-a. Ma pet, Šmajser. ovo da mi je šmajser. Gledaj šporeta, druže. Šporeta! Ublo se. Tata, aj zov ciganje da mu prodam, gledaj, šporet, šta je Ormar. ovo? Umivalnik, stolca, malo sjebane. Nemoj, metko, aj nazad, ide. Boli šut, ne boli me briga za municu. Plaće država. Sad nećemo. Ako padneš, ode HP. Ako padnem, pašću. Kud sad, druže, kud sad? Ne, probam. Neš provat, ja snimam, ja igram. Gledaj kauč, povoljno, 5 eura. Ma Nek jebo. mi se javi neko, A šta nas briga? nek mi se javi u komentar ako hoće kauč, ak niješ, ne mora. Ima ko će. Ima iza. Šta je iza? Iza, možda na vrata možeš proći. Zelena je iza tebe. A dobro. Dobro da još ima ovdje. Ujez grmi sunce ti. Ala, Tu sušu na početku misije. ovo čadi ko Jebo sve kotlić. kako ne eksplodira koliko je primio kombi metaka. kotlić za čvarke, gdje ste miševi? To sam ja sve sašio tu. Od ozgo se jedan skršio, jebo sebe pljuski pao. Tamo nema ništa. Dule Savić. Ajde, štrajkuj. Ajmo, radimo čučnjeve, opa, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, kuću sad, jebot ja majko. Znam ja. Tamo nema. Ove da je vena. Oj, druže, pa da je to realno, opa, šta je ovo? Štekara neka. Štekara. Tamo. A Nema kuda, tamo? Šta je, vidi ga, gledaj sad ovu. Zguza, opa, sačka, namjestim se. Idemo. 1, 2, Dobar je. Idemo vam ulazim u zgradu. Draga, spremaj se. Pogin ćeš. Idemo u jagare. Druže. Ajde idemo. Penj se Treba gore. benzina. Ono bura, 60.000. Ajde da zbar napravili lift. Da nešto... Ka radijator, makar nešto savremeno. Rupa, šta je ovo, buraz? Znam ja gdje treba. Puknute stepence. Tu ste komunalnoj. Aha. Eto ga. Gdje je koka? Tu je dead. Svi su dead. Gledaj, druže, izvrni se ko krmad. A ja ovo ratujem. Jebala te Severina, druže. Gledaj. Sad će ja Grenade. Ne čovječe. Bacio sam da je mogu pokupiti. Druže, pa da sam ja tako ubacio kod sebe u potrub, pa druže, Tamo, uđi tamo u zgradu. morao traž, druže, radi Sada. dozvol opet. Svi moraš ići dole. A gdje, druže, gdje su miševi? Eto, to. Nije. Ja kad neću, kad se mene ne igra, kad ja osmao fino šetam, njih 60 naval na mene. A Druže, ovako- kad osmao da se koljem sa njima, nema i niće. Šta je ovo, Retardos. druže? Što treba odvesti na farba. Save.
Kakav crni save, druže, šta ću save kad nema ništa? Pa možda ima, vraćao se na isto mjesto sejao. Joj, majko, bila. Ne! Prešli smo ograd. Load. Ne, prešli smo ograd. Ozbiljno. Da. Ulaz tamo sad u zgradu. Tamo nemaš ništa. Desno. Prešli smo ograd, sad će biti rokačnije. Alo, pajseru. Da, dođi ka velja bol. Brc. Pajseru! Idemo gore. Ojoj, ove sam počistio. Ja sam to sve ubio, druže. Šta je zaključano sve? Aj nađi mi sam jednog onog žvalja, da ga ja malo zlostavim. Znam šta trebamo. Šta Kroz treba? travnu, kroz daske. Prijeći u drugu Pa da. zgradu. Jeste, tačno. Tačan odgovor. Odgovorim. Jackpot. Opa. 6000. Fail, druže. Ode ti u šolju. Druže. Eto, malo ser. Fraktura mozga, tu se sere, tu se ne tura glava, momče. Da, Bože, daj mi jednu dvojicu, nemoj mi sad 60 da me pokosi. Joj, majko, i tu sam ih sve pobio. Pa, druže, ima liđe da jednom nisu vidi da ga ja malo šamaram. Čeka. Da me ja Idi koju dole. vaspitnu udarim. Ajde malo kroz vrata za tu. Možda tu ima. Ma ima ladca nekaj. We got a company! Fuck you, ništa. Ej, hvala Bog, da su došli druže. sad. Sad čuvaj džigere. Sad će dolazit vam. Sad su čuli. Sejvaj, falim te Bože, pa smo našli. Mislim, ja sam malo pomogao. Sad, sad ćeš da padneš. Možeš ti vjetra da teži. Prvo, padni pa reci hop. Sad. Mnogo droge. Je li neko zainteresovan za ovo? Pa ništa, idemo nazad, daj. Pa ima utoka bar. Idemo, pić gore. Hey, where the hell have you been? What took you so long? Where's the rest of you? Treba benzina. On kad sam prijatelja će ga taći. All right? Oni su sa tobom. Ola, druže, On pa sa znaš svojim vi tipa. kako. Take them away from On Kad su tvoji. dođu moji ljudi, druže, što niste kužili neki kalaš, nešto, ne sam utoke. Moj još 3 desert igla zlatna, imaju boli ih umon. Ma uzet ćeš To džigera džigo, ti. evo karabin, pa kad ti džigo. Evo pokaže sa put. Sad je ovdje isto malo sjeban, imaš specijal jebenu. Aj lijeć magara. Ovo druže, kakav stil, sve kako on čučne bot izgleda ko faraon. Ja ću uzet ovu... MP5 tu. i to. Alo, Eldare. Alo. Eno, džokice, ujo, umazda tada headshot ima. Sine, pa tu... Pa nismo sejval. Fail, druže, ali nema veze, sad znam šta ću. Moramo Pa ka- sejvat. Pa kad mu Max Payne uleti ko Matrix, uleću mu Pa space sam. ko smrt baki u kuću. Gledajte ovo, jesu ovo sjebano. Ovo neko- Oj, druže, izgibo, ja više ovako Daj men malo. ne dam, druže. Oj, druže, pa sad što ja zbos, saš vi šta što ja. Nemoj me nervirat, zaš, druže. Otiće li Marija, budeš me nervirao. Prvo skoč pa recop, a ne da ja spadnem, druže. Hvala Bogu. Samo mirno. Jebim te ove daske, gdje Spate. si to zbavio Sad imaš tu pilan. džigerašicom. Pa sad ću tebi Čiko pokazat svoju džigerašcu, pa kad te ja sam... Uzmi tamo droge. Kad ti Čiko dajem saftarinu iza ušiju. Pa druže... Aj druže, gdje ste save šabani. sad. Sad ću ja to save, pa ćemo ja... A ovi moji mutavi, druže, pa da to može multiplayer, pa ja bi ti guzo im derale. Keep them away from the... Gledaj kak priča, družko, da go ono pojelo. Gore od mene. Imam glas, kod imam 4,5 Ovo će sad godine. nogu. Aj, druže. Ovo ne može da probavi mogu. Još to retardirano. Niće vezi. Puška prolazi kroz vrata, OBG. Da, ti si jači od mene, jel? Ajde, mrš, Viko šiba. faraon, sjedi. Ba. Sada šetaj. Desni klik. Ode koljeno. Kakva akcija, uzeti kalaš sad tamo. Imaš painkillers. Kalaš, nije. Granat. Sad tamo ulazi sa Ma zida. sad ću ja save, druže, bura. Sad tu bude killaju.
Oj, onog u letu. Tać. I onog livati tamo. Sidi onog tamo. Evo uz kalaš. To. Vladimir Kalašnikov, to je Rusi izmislio. A ne Naravno. Amerikanci. Gejevi jedan. O jebote Molotov te jebu, zapaliti sad ove gejeve. Jest. Kakav... Čovječe, painkillers. Dobro. Dojačka. Tamo je kraj ulice i tamo nemaš ništa, tamo možeš ući tamo. Ma da, druže, kad ove ninja kornjače skoče sad grdi, kad dođu s bejzbol palicom pa mi rebra savataju, Ma ti izbrži. ma ja sam, druže, spor, Tu si. ko srda. Tamo je kraj ulice i nemaš ništa. Imaš. Sad ću tu izlast. Ajoj, pa sad bi te Čiko minirao sve ovo ovdje. Tamo je mamo. A evo, ako ovo mi ne uđe, neće, oće. Sad sejvaj. Ajsa. Ninja. Burence. Sad će ja sej, druže. Idemo dalje. I... Dobro. Ujebim. Oj, ovo je premoćna scena bila. Puknu bure da eksplodira. Bacaš bombik koji sam ja, vrš. Treba su burenca da eksplodira sve. Ovaj kroz vrata puca, joj kakav... Ti umrije, bem ti mater. Marš. I... Kalašniko. I sexy pain, bježi. A, gusto im podio cjedinje. Aj, ovo je već tešno. Pa sad smo prešli, Sad trebaš onog... Tog lika trebaš ga čuvat od specijala što ga puca, moraš biti iza njega. Sad sejvam. Sad je sjeba, moraš sejvat. Ma joj, druž, da je meni sam uzet. Druže, tetejca, kako bi ja roku. Šmajser, druže. Aj, možeš sad ubijat. Sad ćemo dolaziti tu. Ne dođu. Samo čučni desni klik. Bravo. Nemoj još. Sad. Jesi ti tata igrice. Gledaj ga što. Mali maši. Sad je to. Šta viri? To je to, dobro, sad će on ići. Ili nije dobro. Let's go. Pa jest, pravo. Let's go. Malo se našmrkaj. Ajde čovječe. Šabane, druže. Da su obuko, druže, gaće. Sad se ima i tu će biti teško. Ne. Ima. Dolazi, sačka. Dolazi, iza. Aj, šu, druže. Jes jeban taj Super Mario. Ulazi sad tamo. Pa tamo ulaze, jebote. Ma ne ga roknu, boli me briga, nek se uzme, daš mi ja kalaša i 100 metaka, pa id pa i rokaj sa njima. Odakle Bog te mazo? Opa, odakle iz Šibenika pucaš? I švabac. Eno gejeva. Ruska mafija. Marš. Preživio! Dža, potoš jedan granat, jebo svoj se. A grunća oma drugu neka. Aj, moraš se sakilat. Kjere, ujebote, 6 metaka tamo. Sad... Joj, kako neprecizna puška, uzaraš čovječe u drveće. Sad još pucaš. Ne. Jebem ti Ingram. Ali to je jako družaduo čovjeka. Sad je gotovo. Sad ćeš ići. Ima onog Šabanića. Ajde, on ide tamo kroz vrata. Eto sam se jebano.
Desni klik. Smrt na fašizmu. Više ne igram. Aj vi meni to lajkujte, ja što sam se ovako sjebo isfuro, nema veze.